za sve ovo vreme, jeste imali kontakta sa direktorima, profesorima, ministarstvom i kako ste uspevali da kontaktirate s obzirom na pozicije u kojima ste bili? Ma išli smo na posao, mi idemo i dalje na kraju krajeva i sad u školskoj upravi trenutno su službenici koji rade. U subotu smo preuzeli kutije sa testovima za probni završni iz Beograda. Ja sa svojim saradnicima i direktorima, mlađim direktorima da tako kažem, osnovnih i srednjih škola koji su pomagali uvek i pritekli u pomoć u ovakvim situacijama, posebno u ovom vanrednom stanju. Tako da, evo u Beograd treba da se ode u ponedeljak na sastanak u vezi svega ovoga o čemu ćemo mi danas da razgovaramo. Ići će sa mnom predstavnici okružnih upisnih komisija, mi imamo tri okružne upisne komisije, uključujući sebe, naravno predstavnik za Niš i ove dve službenice za Pirotski topnički okrug. Tako da sve to ide, i a svakako da smo do 6. maja radili online od prvog dana 16. marta pa do 6. maja se nije prekidalo i ja posebno mogu da kažem da sam ponosan na službenici školske uprave Niš koje su dale i doprinos i pomogle u svemu onom što je prethodilo, što se radilo i za vreme online nastave, to je učenje na daljinu. Ja moram, s obzirom da imam unuka u kući i da sam u toku sa svim onim što rade, moram da pohvalim i direktora škola i profesore i učitelje i nastavnike i da malo prenesem to utisak roditelja i đaka, da su baš bili veoma ozbiljni u radu. Kako da ne, mislim da su došla neka druga vremena, čini mi se da neće više ništa biti isto i da ćemo ovu tehniku koristiti možda sve više i više u odnosu kako da ljudski rod i civilizacija budu išli napred. Jednostavno, svi su bili ozbiljni, naravno, direktori i nastavnici, i svi su pokazali znanje, na kraju krajeva želju i volju. Naravno da je bilo i onih kojima to smeta, i međutim, bilo je i mnogo onih koji su se predomislili i počelo da im se i sviđa način na koji se radi, ali isto tako je bilo i onih koji kažu da se mnogo više radi nego kad radite vis-a-vis sa decom u učionici. Ali svakako da je bilo dobro što imamo ovo novo iskustvo i ja mislim da ni zemlje u okruženju, ni zemlje u Evropi da nisu bile bolje od nas.